Znaš nemački? Odlično, ali da li ga zaista govoriš tačno? U ovom videu pokazujem 8 grešaka koje prave čak i oni koji govore nemački na B1, B2, čak i C1 nivou. Krećemo od onih lakših do onih najtežih. Seid ihr bereit? Los geht's! Ich bin müde, weil ich habe viel gearbeitet. Evo, jedne lakše greške, često je čujem. Dajem vam 5 sekundi vremena da je prepravite, pa pokazujem odgovor. Ich bin müde, weil ich viel gearbeitet habe. Ono što se često desi da mi stalno stavimo ovaj glagol na drugo mesto. On jeste u nezavisnim rečenicama, ali ako imate zavisnu rečenicu i imate ove veznike poput weil, obwohl, damit und so weiter, svi glagoli idu na kraju rečenice. Ovu istu rečenicu bi mogli ispraviti sa veznikom den i onda ništa ne menjamo, zato što je den veznik koji uvodi nezavisnu rečenicu i tu nemate promene. Ich bin müde, denn ich habe viel gearbeitet. Pratite redosled rečenice kao u nezavisnoj rečenici. Upravo pravim jedan PDF za veznike, zavisne, nezavisne, tako da ukoliko želite da dobijete, kada budem završila, naravno, možete se prijaviti na mailing listu. Dole u prvom komentaru je link do sajta i tamo vidjet ćete gdje stoji odmah onako prijavite se za besplatan materijal, vidjet ćete u svakom slučaju. Znači, weil, svi glagoli na kraju, den, ne menjate redosled reči u rečenici. Prva greška. Idemo dalje. Ich habe Hunger wie ein Wolf. Bedeutet, gladan sam kao vuk. Ovo je naravno netačno, a to je upravo druga greška. Često se javlja pogotovo na nižim nivoima, a to je ta ideja da trebamo da prevodimo sve reč po reč. Ne može, ne funkcioniše tako, pogotovo kod ovih idiomatskih izraza gde smisao se gubi kada prevodite reč po reč. Ova ista rečenica, da li znate kako bi glasila na nemačkom? Hajde da vidimo. Ich habe einen Bärenhunger. Da, mi smo gladni ovdje kao vukovi, ali u Nemačkoj, Švajcarskoj ili Austriji oni su gladni kao medvedi. Idemo dalje. Wann ich müde bin, gehe ich schlafen. Kada sam umoran, idem da spavam. Tačno? Nicht richtig. 5 sekundi. Da vidimo da li znate. Wenn ich müde bin, gehe ich schlafen. Das ist richtig. Ako ste tako rekli, bravo. Razlika između wann i wenn slično izgledaju, jedno slovo je razlika, ali ipak ima jako puno razlike. Wann se koristi samo kada imate pitanje ili kada imate indirektno pitanje, tipa wann kommt er wieder, to je bilo regularno pitanje, ali tako, kada on ponovo dolazi, wann kommt er wieder, odnosno ich frage mich wann er wieder kommt, pitam se kada on ponovo dolazi. To je indirektno pitanje. Indirektno pitanje, to su ona pitanja gdje vi imate početak na tipa, pitam se da li mogu da vas pitam nešto, da li nisam siguran, ne znam, pa onda postavite pitanje. Okay? Wenn ich müde bin, gehe ich schlafen. Wenn se koristi da mi često prevodimo kao kada, može da znači i ako. I tu postoji ona als, pa onda kada je jedno, kada je drugo, pričat ćemo i o tome. Wenn koristite u sadašnjem vremenu kao kada. Znači van, isključivo za pitanja i indirektna pitanja. Za sve ostalo, kada hoćete reći kada, za sadašnje vreme ili buduće, reći ćete sa wenn. Idemo dalje. Ja ovo malo uprostim ovdje da bi bilo što jasnije, a vidjet ćete i kasnije. Mislim, postoje različite videe na ovu temu. Mislim da sam čak i obradila negdje na YouTube kanalu. Ako budem našla, postavit ću ispod. Dalje, sljedeće.
Wenn ich ein Kind war, habe ich gerne draußen gespielt. Kada sam bila dete, volila sam napolju ili rado sam se napolju igrala. Naravno nije tačno, 5 sekundi. Als ich ein Kind war, habe ich gerne draußen gespielt. Razlika između als i when, ali u prošlosti je u tome da when koristimo kada se neka radnja više puta ponavljala, odnosno kada ste nešto uobičajeno radili, a als samo jedanput. Znači ima wenn ich, uvek kada sam nešto radila, to je više puta. Zum Beispiel, als ich nach Berlin geflogen bin, kada sam letela za Berlin, i tako dalje, i tako dalje. To se desilo samo jedan put, je tako. A ovo ima when ich, kad god sam letela za Berlin. Više puta se nešto dešavalo. Znači, ovo when, ako hoćete za prošlo vreme, sjetite se da to uvijek ide sa onim ima, kad god se nešto, svaki put kad sam nešto radila, tada ćete imati when, a ako je se radnja desila samo jedan put, onda als. Idemo dalje. Wenn ich du wäre, ich mache das nicht. Da sam ja ti, ne bih to radila. Ajmo da vidimo kako ćete vi ovo ispraviti. Ovdje su ne jedan, nego dve greške. 5, 4, 3, 2, 1. Wenn ich du wäre, würde ich das nicht machen. Ono što često vidim kao grešku je konjuktiv 2. Konjuktiv 2 za hipotetičke situacije, bilo u sadašnjosti, bilo u prošlosti, često se javlja kao greška, nije ništa previše komplikovano, jer ovo würde dosta pomaže sa građenjem, ne morate da učite za svaki glagol, nego naučite samo za glagole haben, sein i za modalne glagole, a onda za sve ostalo koristite würde, za konjunktiv 2, za nerealne situacije u sadašnjosti. Dosta teorija. Ok, ono što želim reći je sljedeće. Imate odlična 3 videa vezana za konjunktiv 2. Izlistit ću dole sve onako redom šta trebate da gledate. Mislim da će vam oni pojasniti jako puno toga ako vam ovo nešto nije jasno. Ali da, jedno od češćih grešaka za hipotetičke situacije da se ne koristi konjunktiv 2 ili da se koristi samo u jednom delu rečenice. Idemo dalje. Ich möchte einen Kaffee. Šta je ovdje pogrešno? 5 sekundi. I vi ste u kafiću i onda kažete želim jednu kafu. Aha, möchten je želiti, ok. Ich möchte einen Kaffee. Da biste bili ljubazni kada naručujete nešto, nećete reći möchte, nego ich hätte gerne einen Kaffee. Želeo bih kafu. Ich hätte gerne je ljubaznija forma. Ponovo pričali smo o konjunktivu 2 malo pre i ovo je konjunktiv 2. Pored toga što se koristi za hipotetičke situacije, koristi se i ako želimo da budemo, da zvučimo ljubaznije, naravno. Ok, idemo dalje. Eventuell komme ich später. Hajde da prevedemo ovu rečenicu. Kako biste ovo rekli na srpskom? Eventuell komme ich später. 5 sekundi vremena vam dajem. Ako ste rekli eventualno ću doći kasnije, niste bili u pravu. Ovo je nešto se zove falsche Freunde ili lažni prijatelji. Reči koji slično izgledaju i sad bi mi trebalo, dobro, to je to, da bi trebalo da znači to slično kao u srpskom. Nije, zato što eventuell zapravo znači vielleicht. Možda ću doći kasnije. Svi oni koji znaju engleski, znači onaj čuveni primjer bekommen, to become, postati, a bekommen bedeutet dobiti. Imate jako puno tih falsche Freunde, pazite na to. Idemo dalje. Ich weiß Tim. Das ist nicht richtig, nije tačno. 5 sekundi vremena. Ako ste rekli ich kenne Tim, bili ste u pravu. Zapamtite, glagol kennen bedeutet
znati, upoznati, kennen lernen, upoznati je tako. Kennen koristite uvijek sa imenicom. Ich kenne ihn, znam njega. Ich kenne Anna, znam Anu. Ich kenne deine Lehrerin, znam tvoju nastavnicu. A glagol wissen, ich weiß, koristite sa rečenicom. Ovo je uprošćeno, ali možda ćete tako najbolje savladati. Znači, kennen sa imenicom, wissen sa rečenicom. Pa možete reći ich kenne Tim, ali ich weiß, was Tim gesagt hat. Znam Tima, ali ako hoćete reći znam šta je Tim rekao, znači cela rečenica, bit će sa weiß. Ich weiß, was Tim gesagt hat. Leute, mislim da je to to. Hvala puno što ste pogledali ovaj video do kraja. Nadam se da ste nešto naučili. Ostavite komentar koliko ovih grešaka vi zapravo pravite, a da niste toga bili do sada svesni. A svakako podržite ovaj kanal tako što ćete podeliti ovaj video sa nekim kome će ovo isto biti korisno. Mi se vidimo u sljedećem videu. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!